Dobro veče, gledate Između dve vatre. Dok se na političkom planu vode razgovori o formiranju nove vlade i dele resori u budućoj vladi, ekonomisti upozoravaju o mogućoj eksploziji zaduženosti, eksploziji inflacije i daljem padu vrednosti dinara. Zanimljivo je da ni jedan od političara za sada nije spreman da se javno obaveže da će prihvatiti neke od mera koje ovih dana predložio Fiskalni savet, a one podrazumevaju i zamrzavanje ili smanjenje plata i penzija, otpuštanje, štednju i povećanje poreza. O tome govorimo večeras u emisiji, a gosti su predsednik Fiskalnog saveta, profesor Pavle Petrović, dobroveče. Dobroveče. I ekonomista, saradnik Ekonomskog instituta, Ivan Nikolić. Profesore Petroviću, vi ste kao grom iz vedra neba dočekan taj vaš prošlonedeljni izveštaj sa dosta crnim prognozama koji kaže da ukoliko ne bude ozbiljnih rezova, ukoliko ih nova vlada ne napravi, ne piše se dobro srpskoj ekonomiji i državi. I ono što je zanimljivo, stigli su već prvi komentari nekih pretendenata da budu u sastavu nove vlade. Jovan Krkobabić vam poručuje da su neprihvatljivi vaši predlozi o zamrzavanju penzija. Jorgovanka Tabaković kaže da je neprihvatljiva ideja o podizanju PDV-a. Demokratska stranka, kažu izvori, spremna je da razmisli o ideji povećanja PDV-a, ali za 2%, ne za 4% kako ste vi predlagali, i spremna je da prihvati predlog o smanjenju poreza na zarade. Jedina otvorena podrška koju ste dobili došla je danas od gospodina Sretenovića, državnog revizora, koji kaže da ste u pravu kada upozoravate da je dug države prešao zakonske okvire. Kako na početku bih vas pitala, kako vi doživljavate takve reakcije na vaše upozorenje da je situacija ozbiljna? Pa možda još nije potpuno shvaćeno u kakvoj se situaciji nalazimo i koji su konkretni brojevi. Dakle, prvo što smo mi uradili jeste analiza trenutnog stanja i ono što se dešavalo tokom ove 2012. godine jeste da je deficit u prva četiri meseca naglo rasto, on je skoro duplo veći nego što je to bilo dogovoreno sa monetarnim fondom, iako fonda ovde više nema, i da to sad se kreće već tokom ove godine ka nekim neodrživim nivoima. Kada smo to sve sabrali i pogledali ovu godinu i sledeću, ali isto tako i sve do 16. mi smo za ovu i sledeću videli da je manjak od nekih milijardu evra koje treba uštedeti. I kao rezultat toga onda smo gledali koje su to mere koje tu veličinu problema, koji je ogroman, mogu da adresiraju, i tako smo izašli sa nepopularnim, ali nužnim merama, kao što je zamrzavanje plata i penzija, kao što je poreska reforma, ali isto tako decentralizacija, to je vraćanje sistema na staro, uštede na subvencijama i najzad uštede na agencijama s sopstvenim prihodima i boljem prikupljanju poreza. Vi ste pronašli, čini mi se, da 440.000 pozicija u javnom sektoru postoji koje bi možda mogle biti ukinute. 440.000. Nismo mi išli u tu vrstu analize, ali smo napravili zatim analizu svakog sektora od ovih posebno i gledali onda koje bi bile strukturne reforme od 14. do 16. koje bi obezbedile da te javne financije ozdrave. Dakle, ono što je odgovor direktan na prvo pitanje jeste da je prosto veličina problema takva, tih milijarda evra za godinu i po dana, da traži ozbiljne mere. Ja se nadam da kada se bude proučilo to i kada sami budu pravili analize manjka, da će onda već reakcija možda biti drugačija. Ali me zanima i možda tražim da otkrivate previše, budući da slušamo političare koji govore da će nova vlada biti vlada koncepta, jasne orijentacije i ekonomski i politički, a ne vlada personalnih rešenja i trgovine u vezi sa ministarstvima. Nemoguće mi je prosto da pretendenti da budu premijeri, ministri, nisu ovo čitali. I sad vas pitam, da li vas je neko pozvao da vam zatraži neku dodatnu informaciju? Da, za sada niko nas nije pozvao. Mi smo poslali taj materijal svim parlamentarnim strankama i predsjedniku Republike, i da za sad nemamo reakciju.
Gospodine Nikoliću, kako se vama čini ova situacija i da li vi mislite da bilo ko sada je u igri, da tako kažem, za formiranje nove vlade, može da se bavi ozbiljno navodima Fiskalnog saveta i drugih ekonomista i da li sme da se usudi da kaže da, otpuštaćemo ljude, da, smanjit ćemo penzije i plati, da, povećat ćemo porez. Izbori su završeni, kao što znate, prema tome ne vidim razlog zašto ne. A što se tiče upoznatosti političkih stranaka, ja makar znam da su manje više sve one upoznate sa time. Ako ništa drugo, ako da budemo sasvim iskreni, ovo što je napravio Fiskalni savjet nije ništa novo ili revolucionarno. Manje više to u onim samo grubljim crtama je postavio MMF kao zadatak pred onu ili sad već bivšu vladu kada je zamrznuo aranžman sa njom. Dakle, to nije ništa novo. Ovde su samo preciznije iznete neke kvantifikacije, ali naravno iznete pod nekim pretpostavkama o kojima možemo da pričamo, možemo da ne pričamo. Jako je dobro što je dat materijal u kome je sažet praktično ili dat set onoga što predstoji kao zadatak vladi na toj strani budžetske konsolidacije. To nije sve što će biti bolno za vladu. Mislim da će najbolnije i ono što je najpotrebnije biti strukturne reforme, profesor ih je spomenuo. To je ono što obezbeđuje rast proizvodnje, privredne aktivnosti, izvoza s druge strane. Znači, to je ono što nijedna vlada do sada, od 5. oktobra, nije uspjela da menja. Prethodna, čak i ona vlada pre, nikada su uslovi ekonomski bili povoljni. Tako je, imala je i rezerve koje bi trebale da amortizuju neke bolne posljedice, implikacije takvih nekih reformi. Ništa od toga nije sprovedeno ili jako malo. Sećemo se one seče propisa. Giljotine propisa. Tako je, znači koje je trebalo upravo da postakne ili promeni ambijent za investiranje što je neophodno, ništa ili malo je urađeno i kažem vam, to će biti jako izazovno. Ako ćemo dalje da krenemo, mislim da i to neće biti dovoljno vladi koju očekujemo da će dobiti, budući da sve te mere kakve god one bile iskrojene, isprovedene, imaće dalji recesioni efekat na privredu i ja mislim da upravo dok ne profunkcionišu ove strukturne reforme, dakle na srednji rok, moramo obezbediti neku alternativu. E sad, hoću vas da pitam, profesore, vi ste rekli ako se ne primene ove mere koje vi zajednički preporučujete, Srbiji će biti potrebno da bi izgurala 2012. godinu da se zaduži za dodatne 2,5 milijarde evra. I sada bi neko mogao da kaže u redu, zadužit ćemo se, ceo svet se zadužuje tamo gde može. Može li Srbija da se zaduži za 2,5 milijarde evra? Da. Odgovorit ću na to pitanje, ali bih hteo samo da dopunim. Tačno da je MMF rekao da je neophodna fiskalna konsolidacija u februaru, ali mi smo izašli sada sa procenama i to je vrlo važno dobiti broj. Jer kad vidite broj od milijardu evra, ne možete onda da kažete dovoljno je javne nabavke unaprediti i rešiti problem. Ili dovoljno je milijarda poveć... evra, to je cifra koju ste dali da mora da se uštedi. U ovoj i sledećoj godini. I kad vidite red veličina problema, onda vidite koje mere morate da preduzimate. Znači to, mi smo naravno počeli od onih najlakših. Da li su to javne nabavke, da li je bolja naplata poreza, da li može nešto... Ispostavilo se da je veličina problema takva da zahteva ozbiljne mere i to je ono što je... A da li problem može da se preskoči dodatnim zaduživanjem od 2,5 milijarde, emitovanjem, prodajom obveznica? Da, šta je alternativa ako se ovo ne uradi? Naša je procena, kada se pogleda tendencija u 2012. i zato je bilo potrebno da se pravi analiza zaključno sa aprilom mesecom, da prosto se mi nalazimo na jednoj neodrživoj putanji deficita i javnog duga. Javni dug i deficit idu jako brzo uzlazno. To je ta eksplozija o kojoj vi govorite. Da. Ako se ne primene mere fiskalne konsolidacije ove ili neke slične, ili se ne postigne dogovor sa monetarnim fondom,
onda ja sumnjam da država može da se zaduži ili će moći za ovih 2,5 milijarde evra koje su neophodne, ili će to moći da učini pod veoma nepovoljnim okolnostima. Ali onda i to je, čak i ako se to desi, u što sumnjam, to je isto samo pomeranje problema i sad je horizont kratak, to je možda 6 meseci dalje. Jer vi, ako ne smanjujete taj deficit, vi ćete morati ponovo da se zadužujete. Ako oni koji pozajmljuju pare vide da vi ništa ne preduzimate da svoju kuću sredite, staće pa će reći da li će ovaj biti u stanju da vrate to. Ali zašto je problem, pitaju se neki, zaduženost Srbije koja u ovom trenutku udeo javnog duga u brutodomaćem proizvodu prešao 45%? I 50%. Pa se pitaju, pa nije to tako velika tragedija, to je manje od evropskog proseka, to je znatno manje od procenta koji postoji u Nemačkoj, to je 81, nešto, u Belgiji 89. Jedina od evropskih zemalja je koja je manje, gde su pokazatelji manji u odnosu na Srbiju, Slovenija. Pa sad pitaju neke vaše kolege zašto se toliko insistira na tome da je javni dug 50% bruto domaćeg proizvoda. Dakle, kada pogledamo to je tako. Mi jesmo tu negde na donjoj granici ovih zemalja. Ako pogledamo okruženje, onda smo na vrhu. Slovenija je pogoršala svoje javne finansije u poslednjih nekoliko godina, ali to je tendencija koja prati sve zemlje. Kada kažemo da li je to neki limit koji je ograničavajući za Srbiju? On je definisan zakonski. Mi možemo da poštujemo zakon ili da ga ne poštujemo. Ili da ga promenimo. Ili da ga promenimo. Manje više on nema ni neke sankcije. Kao i sada. Ne poštujemo zakon. Država je to probila u septembru prošle godine kada je emitovala zapise za 1 milijardu evra. Manje više Fiskalni savet tada nije reagovao, iako je to bilo u njegovoj nadležnosti. Ali to nije ni bitno. Bitno je da percepciju o tome koliko država može da, ili odgovor na to koji je limit zaduživanja države, to daju investitori, a niko u državi. Ocenjujući koliko ste sposobni da vratite. Tako je. Dakle, moje uverenje je da Srbija, dokle god bude imala imovine poput javnih preduzeća kao što su, znači, Telekom, kao što je pogotovo EPS koji vredi par milijardi i koji može da posluži kao zaloga za vraćanje tih kredita ili zajmova, moći će da se zadužuje. E sada, znači, samo je pitanje šta ćete vi uraditi sa tim novcem, odnosno parama koje ćete dobiti. Dakle, nije dilema da li možemo, pretpostavljam da možemo, ali šta ćemo uraditi s time? Da li ćemo i dalje nastaviti i finansirati ovu tekuću potrošnju koju imamo, dakle, manje više to je ona klasična potrošnja, plate i penzije, ili ćemo možda iskoristiti taj novac za neke druge stvari poput podizanja privredne aktivnosti preko nekog novog investicionog ciklusa. Dakle, to je ključno pitanje. Da li je održiv ovaj tempo i ove tendencije u budžetu? Apsolutno ne. Ali to nije ništa novo. To imamo u godinama. Imamo iz meseca u mesec, vi imate u aprilu podatak da je rast zarada administracije bio 6,6% na, znači, tekući april na mart, realno. To nije nešto što se dogodilo prošle godine, pa da ne znamo. Znači, vlada koja vodi politiku je potpuno, znači, pretpostavljam, u jednom predizbornom ambijentu razvezala potrošnju. Sada u postizbornom ambijentu, i to je pitanje za obojicu, plasira se dilema štednja ili potrošnja. Ovde je veoma postao popularan novoizabrani predsednik Francuske, François Hollande, koji je rekao da štednja kao način prevazilaženja krize nije dobra. Ta priča najviše se primila u redovima socijalista, čini mi se, gde visoki funkcioner te stranke, nekoliko, Dušan Bajatović više puta pominje, treba reći zbog o Međunarodnom monetarnom fondu, jer su mere štednje koje ta svetska institucija predlaže ne vode rastu i oporavku privrede. Da, prvo mala ispravka. Dug je prešao na kraju prošle godine granicu od 45% i tada je Fiskalni savet u februaru reagovao i to objavio. Drugo,
što bi se složio s kolegom Nikolićem, nije nama Nemačka uporediva za veličinu duga. Postoje međunarodne studije da pokazuje da zemlje u razvoju, već da više od polovina zemalja u razvoju doživljava krizu duga na 43% ispod toga. Prema tome, to je ono, najzad o Holandu i o stimulisanju. Što se tiče Francuza i Holanda, zapravo on i ne kaže da treba da se stimuliše potrošnja. Ako kaže da treba potrošnja, onda to treba nemačka potrošnja da stimuliša. Mere koje on predlaguje u stvari na strani ponude, da se povećavaju neke investicije i slično. Tako da to nije on. A čak i da je to uradio, to je potpuno neupotrebljivo u Srbiji. Opet da se vratimo, mi smo zapravo taj model stimulisanja potrošnje da bi se gurao privredni rast, namerno ili nenamerno, to je vlada radila u prva četiri meseca ove godine. Ona je znači napravila deficit koji je duplo veći od onoga što bi odgovarao planu, koji bi odgovarao planu koji je ranije dogovoren sa MMF-om i prema fiskalnim pravilima. To znači da je ona u prva četiri meseca imala ogromnu stimulaciju na strani potrošnje. A šta je rezultat toga? Rezultat toga je deficit platnog bilansa i pritisak na kurs, i s druge strane sve teže zaduživanje države i sa te strane pritisak na kurs. I bez efekata na privrednu aktivnost. I de facto bez efekta na privrednu aktivnost, mada je ovo veoma kratak rok. Prema tome, ako je to taj model da se povećava potrošnja i ako bi se to produžilo do kraja godine, mi bi umjesto deficita s kojim smo krenuli da bude 150 milijardi, mi bi verovatno završili s nekim deficitom od 350 milijardi ili 214 milijardi. A taj deficit treba negde finansirati. A uz to, najveći deo toga bi se prelio na uvoz i na pogoršanje. Ali, Ivane, vi ste u jednom komentaru rekli da priča o štednji, o stezanju kaiša možda može da ima smisla u nekoj zemlji gde građani već nisu na ivici egzistencije. Dakle, ovde se sad po prvi put konceptualno razilazimo. Znači, ne slažem se sa profesorom, moje neslaganje sa profesorom nije ništa neuobičajeno, jer manje više upravo imate taj jedan konflikt potpuno jasan i sada i u ekonomskim izveštajima čak i Međunarodnog monetarnog fonda, gde se kaže da je ključan faktor za održivost ovog fiskalnog prilagođavanja koje između ostalog predlaže i Fiskalni savet, obezbeđivanje privrednog rasta na srednji rok. Relativno visokog privrednog rasta. Jer u slučaju da vi to ne postignete, imate situaciju da praktično uspostavite jednu spiralu naniže ušteda i nakon toga, usled recesionog efekta koji uštede nose, znači preko pada tražnje, pada privredne aktivnosti. A onda imate situaciju kako smo radili onu studiju Srbija 2020, kad smo tamo konstatovali da je udeo penzija 13% u bruto domaćem proizvodu, pa kad smo rekli da od 13 treba da bude sveden na 10 u narednom periodu, imamo ove godine situaciju da je udeo penzija već 14%. Zato što smo imali praktičnu kontrakciju privredne aktivnosti. Dakle, ne znam da li ste me shvatili. Vi možete da uštedite u jednom periodu, znači tekućem periodu nešto, ali već nakon toga, budući da imamo te pad privredne aktivnosti, taj kolač iz koga ste uštedili je mnogo manji. I u relativnom smislu, a posle i u apsolutnom ste apsolutno na istom. Dakle, ništa ne postižete, samo što vam pada standard i svodite se na mnogo nižu privrednu aktivnost. Kako to, da, sad je ključno pitanje, samo kako to obezbediti, možemo to da... Da, ja mislim da su manje razlike, da kolega govori o srednjem roku. U srednjem roku, naravno, treba rast. Mi govorimo za tezanje u 12. i 13. ali očekujemo od 14. da se ostvari privredni rast. Ali dajte da govorimo o 12. Ako govorimo o 12. i 13. moj jasni stav, naravno za ovo bi trebalo malo više vremena, stimulisanje potrošnje neće dovesti do rasta u 12. i 13. nego sa svim suprotno
smo do produbljivanja krize, inflacije i pada proizvodnje. Ukoliko se ne uvaže vaše preporuke iz ovog poslednjeg izveštaja, ukoliko ne bude bilo tih ili i uz te kredite dodatne od 2,5 milijarde, šta je onda scenario? I tu dolazimo do onog vašeg, one vaše crne slutnje o eksploziji javnog duga, to su reči profesora Petrovića, o eksploziji inflacije, o daljem survavanju dinara i o masovnim otpuštanjima i padu plata koji će onda doći kao neminovna posledica, a ne kao ekonomska mera koju vi sada predlažete. A to je zapravo opis onoga što se zove kriza javnog duga. Kad se kaže kriza javnog duga, to deluje malo opšte, kad se prevede na jednostavan opis, to su te stvari. A to je upravo je put. Pa vidite, to se dešavalo i okolo. Rumunija je došla u situaciju ne da zamrzne plate i penzije, nego da ispušta za 15% plate. Letonija da ispušta za 20%. U Italiji smo videli čuvene suze ministarke za rad. Da, znači postoji to kaskadno. Mi smo još uvek u situaciji kada mi mislimo, je dovoljno zamrznuti plate i penzije, napraviti poresku reformu, decentralizaciju srediti i onda preći na subvencije i ostalo i da te kroz te uštede se dočepamo čvrstog tla. Ako se to pomera dalje kroz neko zaduživanje, problem se samo gura niz ulicu i onda će mere biti veće, a to gledamo oko. Počet ćemo sa Rumunijom, Letonijom, a onda na jug. I u celom tom kontekstu dolazimo i do priče o domaćoj valuti. Dobra vest je da će dinar sutra ojačati, kažu u Narodnoj banci Srbije, i to za 50 para, i da će to biti dobra vest posle gotovo mesec dana survavanja domaće valute. Od početka godine je 1.300.000.000 evra iz deviznih rezervi potrošena na odbranu dinara. Ja bih rekao, nema poslednjih mesec dana, već 6 meseci survavanja, budući da imamo potpuno jasnu putanju depresijacije od novembra prošle godine. Samo je ona sa jačim ili manjim intenzitetom karakterisala tu taj put. Dakle, imali smo blagu stabilizaciju 2 meseca pred izbore, upravo kao jedan efekat predizborni stimulansa, pretpostavljam, postojećoj vladi. Već nakon toga smo imali destabilizaciju, koju opet možemo jednim delom suštinski, fundamentalni vezati upravo za problem koji imamo u javnom sektoru i ove. Ali on je, naravno, kao posljedice i nereformisanog javnog sektora imamo i visoku nekonkurentnost i problem u platnom bilansu. Ali u međuvremenu su se javili neki momenti koje moramo spomenuti, koji su opet negativno delovali na kurs. A to je, s jedne strane, bila emisija, odnosno obezbeđivanje države, deviza, koje su bile potrebne da se isplati stara devizna štednja posljednjeg dana prošlog meseca, znači 31. maja. I to je praktično negativno delovalo na strani tražnje. S druge strane, imamo jednu inerciju koja je uspostavljena među investitorima nakon zavrzavanja postojećeg aranžmana sa MMF-om. Znači, kada kažemo da je taj pritisak konstantan, tačno se vidi da nakon narušavanja upravo odnosa sa MMF-om došlo je do komešanja i destabilizacije, percepciju investitora i praktično nepoverenja u kredibilnost ekonomske politike Srbije. I šta sada, to je poslednje pitanje za vas obojicu, očekujete? Danas već u jednim dnevnim novinama na dve strane pojavlja se tekst o očekivanom skoku cena, koji će uslediti i zbog kolebanja kursa, a i ukoliko se ostvari i dogodi ova mera povećanja PDV-a. Da li očekujete rast cena osnovnih životnih namirnica, kaže se do 10%? Tu ima nekoliko različitih stvari. Prvo, uticaj PDV-a. Mi smo procenili da bi i ovaj najveći sa 18 na 22 digao cene jednokratno za 2,5% poena. I to bi bio kraj. Znači, on se ne bi dalje taj efekat dalje širio. Zato što paralelno, s druge strane, imamo zamrzavanje plate i penzije i ne bi imali tu indeksaciju. To je prvi stav. Drugi stav, što takođe govori u prilogu da cene baš neće moći tako da divljaju, privreda Srbije stagnira.
ili je u recesiji. Prema tome, tražnja je mala. Ako vi još uz to zamrznete plate i penzije, dignete PDV sad iz ugla potrošnje, jel? Možete da povećavate cene, ali nećete imati jasno. I te dve stvari trebalo bi da deluju u pravcu kontrolisanja rasta cena. Ono što će biti neki efekat na kontrolisanje inflacije, ono što će biti efekat na porast inflacije, to je ova velika depresijacija. Deo toga će možda da se preliju cene. Ali ja još jednom ponavljam, ovo su sad samo simptomi. Mi možemo da balansiramo i da se igramo ili sa njima. Mi moramo fundament da uredimo. Moguće je da je kurs ovako i ovako išao ovog ili onog meseca, ali radi se, to ekonomska teorija zna, o fundamentima na kojima stoji i kurs i ostale stvari. Ako vi ne uredite javne financije, nećete... Jel bi vam lakši život bio kada biste ponovo dobili i MMF kao saveznika u Srbiji? Pa, ja mislim da bi pre svega bio lakši život Srbije i lakši život vlade, jer dva ista programa, isto bolna programa koja bi vlada ponudila sama ili sa pečatom MMF-a, za ovaj drugi bi dobila mnogo jeftinije kredite s polja. Prema tome je lakši život vlade. Ivane, da li vi predviđate skok cena? Najiskrenije ne. Mm-hmm. Budući da, evo, profesor je rekao, privredne aktivnosti na minimumu, čak imamo i produžavanje tih recesionih tendencija. S druge strane, tražnja stagnira. Imamo neki jedan blagi uspon sad u martu i aprilu, kao rezultat naravno ovog predizbornih aktivnosti, ali on je iscrpljen. Znači, jednostavno, tražnja nema kao ključnog generatora porasta cena. S druge strane, svetska konjunktura je jako niska. Evo, imamo pad cena nafte kao da je potpuni slom u globalnim razmerama. Dakle, nemamo ni tog eksternog efekta koji bi delovao na rast cena. Uh-huh. Imajući to u vidu, čak je i po izvozu, ono što smo uvek govorili, da je ova depresijacija jako povoljan ili dobar stimulans. Ona će se, pretpostavljam, odraziti. Ja očekujem da u narednim mesecima imamo taj pozitivan efekat na platni bilans upravo ovog kretanja. Nažalost, gubitnici su oni koji su se zadužili u evrima, ali oni moraju da nose investicioni rizik koji su morali da imaju u vidu kada su to radili. Je li vas neko zvao od ovih koji će da formiraju vladu da vas pita za savjet? Pazite, mi smo ekonomski analitičari i po definiciji savjetnici. Pretpostavljam da i profesora i mene, i ja imam kontakta sa mnogim političkim učesnicima, što je normalno. Dakle, vraćamo se na početak. Svi oni to znaju i ja zaista verujem da je, kada razgovaramo, da je njihov stav, odnosno razmišljenje, potpuno, kako bih rekao, u pravcu onoga što Srbiju čeka. Naravno, pozitivno. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije B92. Ja vas pozivam već u napred da nastavimo ovaj razgovor. Biće sigurno potrebe da razgovaramo i kada se, recimo, formira vlada. Hvala vama što ste bili uz B92. Ostanite uz nas i sutra, kada će u ovom studiju biti moj kolega Jugoslav Ćosić.